gledalci, ovo je još jedna emisija Moderna poslovno uspešna. Danas je sa nama sjajna Branislava Antonić koja je pokrenula lifestyle blog Brana's Divine World. Danas će nam ispričati svoju priču. Ćao Brano, hvala što ste pristala da učestvuješ u našoj emisiji Moderna poslovno uspešna. Da li možeš da nam kažeš čime se baviš? Zdravo Dragana, najlepše hvala na pozivu, zadovoljstvo mi je da sam jedna od vaših gošći. Ja sam novinar i autor bloga Brana's Divine World, bloga koji postoji punih 8 godina. Od toga 3 godine sam se njime bavila iz hobija, a 5 godina je već on meni posao sa punim radnim vremenom. Blog je, ako mogu da ga kategorišem onako blogerskim rečnikom, lifestyle blog. Kažeš da si 3 godine bavila blogom iz hobija, sada se baviš profesionalno blogom. Reci nam kako je izgledalo to da od hobija pretvoriš u svoj posao. Da, dakle, prve 3 godine mog blogovanja ja sam se uporedo bavila njime i novinarstvom, koja je moja, da kažem, primarna profesija. Međutim, zanimljivo je to da od momenta kada sam pokrenula svoj blog, što je bilo 2010. godine, da je industrija drastično napredovala u naredne 3 godine, tako da sam ja u 2013. Već došla u situaciju da mogu lepo da zaradim od svog bloga i da sa druge strane istinski uživam u onome što rad na blogu podrazumeva. I kada sam upoređivala moje novinarsko angažovanje i blogersko, shvatila sam da je mnogo više pozitivnih strana na ovom drugom, dakle na blogerskom angažovanju, jer radila sam za sebe, radila sam za svoj san, a ne za drugi, kako ja volim da kažem. Radila sam u mediju koju sam sama stvorila i pisala sam o temama koje su meni bile interesantne i za mene lično važne. I u tom momentu sam ja, to je baš bilo kraj 2013. godine, dobila jednu važnu nagradu od strane PC Press magazina koji je mene proglasio, odnosno moj blog proglasio za jedan od 5 najboljih blogova u Srbiji, jedan od 50 najboljih sajtova. To mi je onako bila to je bio jedan dodatni podsjek da se ja odlučim na taj korak koji je podrazumevao moje full time bavljenje blogom i da novinarstvo zapravo postane sada moj hobby, a blog moj posao. Tome je prethodilo mnogo rada, moram da kažem. Dakle, mnogo napisanih postova i mnogo je vremena prošlo od prvog napisanog do prvog sponzorisanog posta. Reci nam šta ne voliš od tih poslova ili šta voliš? Ja moram da priznam da nisam veliki fan kuvanja, nikada nisam bila, niti negde slučim da ću postati ikada. Ja inače obožavam da uživam u sređivanju svog doma i nikada mi to nije predstavljalo problem. Uživam čak i u peglanju i u pranju suđa, ali ako bih morala da izdvojim jednu aktivnost koja mi zaista nije mila, to je kuvanje. Ne volim da kuvam i nekako mi je kuvanje baš obaveza, zapravo hrana kao hrana mi je obaveza ukoliko moram sama da je spremim, naravno, a u njoj inače uživam ukoliko mi se samo servira, tako da, eto, to mi je jedno od najvećih mana, moram da priznam, a što se tiče samog održavanja kuće, zaista uživam u tome, zaista volim svoj dom i volim da je onako sređen, posebno što je ono i moja kancelarija ujedno, tako da mi je neophodno da prostor oko mene bude sređen da bi stvari u mojoj glavi bile sređene. Tako da, eto, kuvanje, moja najveća boljka. I za kraj, što možeš da poručiš nama budućim modernim poslovnim uspešnim ženama? Samo verujte u sebe, nemojte da se obazirete, kao što malo pre rekao, na to šta će vam drugi reći. Nemojte da se obazirete na to koliko imate godina. Mnogo žena mi piše koje kažu ja imam 37, da li je kasno da krenem. Ne, nije kasno. Nema nikakvih granica. Samo mi možemo sami sebi da ih postavimo. Iskoristite to što imate na dohvat ruke svet. Kad kažem svet, mislim na internet koji je zaista svet, koji je zaista i svet znanja i svet mogućnosti. Iskoristite glas koji vam je data kao generacije koje nas nisu imale. Dragi gledalci, hvala što nas pratite nas i dalje na svim našim radnim kanalima. Danas je s nama bila sjajna Branislava Antonić. Ukoliko poznajete neku ženu koja je uspešna u